Mirko je ušao u žestoku raspravu sa gledateljkom. Priliku da odgovaraju na pitanje publike voditelja Darka Tanasijevića, sinoć su u emisiji Zadruga Narod pita imali bivši učesnici Zadruge 3 Miljana Kulić, Ermina Pašović i Mirko Gavrić. U program se uključila gledateljka Slavica iz Zemuna. Kako je mogla Luni da kaže da će Luni da oprosti na samrtnoj postelji? Nije te Mirko Luno vredila. Neko ti je sreća, pa mu se tako najgore obraćaš. Luna je bila dete, moraš joj oprostiti. Najlepša ljubavna priča je Luni i Marka. On je više branio Lunu nego Anabela. Pokazuje se kao veći prijatelj nego rođena majka. Oni kad su sami, on kao da ima 17 godina. Miksi kako Željko, onaj pravi će doći, govorila je gledateljka. Trpeo sam uvrede kinih fanova 3 godine i onda Luna dođe i kaže kako za nju nisam učinio ništa. Isto kao što je ona mene prozivala u emisiji, tako sam ja javno nju prozvao. Moja reakcija je mogla da postoji 3 godine ranije, ali nije. Ja sam dokazao bio lojalan i dobar drug. Nisam ja bio koji je napravio prvi korak. Pismo je odgovor na njenu radnju. Ona je pokazala da je glupa za ove 3 godine. Uvredila je me i pre 3 godine pa sam ćutao. Sa 24 godine mnoge su majke. Ostrašćeni ste i gledate samo kraj. Ta priča je u neto reality. Uvek će biti na ispravnoj strani. Ako se mene odreknete, neko ko mi je prijatelj, ko mi je kao dete, otprti me sa Instagrama dok sam ja bio u zadruzi zbog Saške Karan. Jel treba da plačem? Dosta sam plakao za ovih 38 godina života. On i razmišlja kao da ima 17 godina, rekao je Mirko. Željko je dobro, idem u Hurgadu, tamo ću da trčim za njim i ja ću da smršam, odgovorila je Miljan.